dana ležim tu. Razumeš? Rekao sam, neću radim brnuti. Dra. Ne, neću sad, brate, a jaš ćemo... Idete dobro. Zašto ona 300 puta juče krva kenjala, kako neće spavati pored Anđela i sad ona mi si... Ja to, brate, ja pričam... Ne, je li planiraš, iskreno je planiraš? Ti meni kažeš reši, što bih ja rešavao bilo šta te, brate? Moja slika je bila ovdje, brate. Zašto si juče nešto rekao, brate, ali nebitno, ne. Rešit ću ja, vidjet ću kako, brate. Imao sad napravim raspored onaj što je bio, brate, svaki put. I onda će ona napravi raspored, onda ću ja da napravim, da vidimo ko će zadnji. Dobra, meni ne smeta, ja tebi... Jer ti ne smeta, vidjet ćeš, pa tu i tu su tvoje stvari, tebre. Neka su tebre, ja ovdje ležim od prvog... Veruj mi, mene ne mrzi, brate. Ja sad vremena nisam spavao, brate. Ja se vezu. Šta nisam normalan, nisam ja ti kao da mogu spavam gde hoćeš, brate. Ja se ponašam debilom. Tebra, ovo je nevjerovatno. Sam ja lud ovdje? Sam ja lud, brate? Pa nisam. Ko je ovdje lud, brate? Teodora, brate, meni juče ono kao u fazonu. Jacksone, šta ćemo da radimo? Ja ne mogu više pored Anđela da spavam. A ja ovdje ništa nisam uradio. Mina, Teodora i Anđelo su krivi i sad kao ja sam lud. Što pravim haos, brate? Pa ona sam vrtinjoj, šta ti je ovo, ne znam da te gleda. Brate, ja ti kažem, očekao Shenman da ja rešavam stvari, mislim, ne znam šta... Drugačije si pričao, sinoć. Tebra, ja sam ti rekao, ajde rešim, rekao sam ti, pitaj Sauron gdje je tamo, idi s Minom u bračni, ne znam šta... Tebra, na kraju si rekao, lezi tu da ja lezim, nebitno, nebitno tebra. Brate, Sara svakako sinoć rekla da hoće da spava sa Alex. Mene Sara ne zanima i mići krevet. Nego te baš ovaj krevet zanima. Tebra. Jakuća, ali nisi u pravu, brate. Što si pričala juče ceo dan meni? Brate, ja ne mogu da promenim njega da ide tamo, brate, da ga pošaljem u izolaciju. Ja sam ovdje spavala, brate. Ti meni ceo dan... Čemu ti pričaš? Pričam o tome, argumentuj mi ovo. Brate, nije isto ovo i ona tri kreveta koja su pored. Što si pričala ceo jebeni dan? Da ne mogu da spavam onako u onom bunkiru pored Anđela. Ne, šta si mi pričala ceo dan? Pored Anđela da ne mogu da spavam. Hvala, čao. I rekla si da nisu poželjni. Ko da nije poželjen? Ne, nisam rekla ni jednog trenutka sloboda nisu poželjni. Či to si super, to si baš... On je ponovio odmah posle tebe rečenicu. Tebra, i onako niko ne priča s njima, neko da oni gore. Ti si rekla da, da. To pričaš. Slobo je, lažem, tebra. Brate, onda ja sam rekao. Ja sam majmu, niste majke. Ko ne priča? Vi stvarno niste normalni, brate. Da, svi smo ludi, brate. Pa šta sad lažem? Boli me kurac da mu kažem to što sam rekla. Tebra, ja ne bi pravio ovo. Rekla sam to, boli me uvo, nisam rekla, ali reći ću ti. Zato što me ne... Uzela si mleko, ideš. Zato što hoću da otvorim ovo, vratit ću se. Ti si ovo napravila, ti konkretno, Tebra. Znači, može da pričaš, brate, što hoćeš. Ti si mene od... Razumeš, brate? Šta ti hoćeš, Jackson, od mene? Aj sad reći. Vratim na svoje mesto, vamo. Ne možeš da se vratiš zato što na početku nije bilo tako. Dobro, od sada vidjet ćeš kako ću se vratiti. Dobro, boli me. Ja namestim ovako kako je bilo, pa ti vrati ovako, pa će onako, pa ti vrati ovako. Može, okej, ajde, ajde. Ja odavde se ne pomeram. Ona je odavde od prvog dana, brate. Ne možeš ti da nameš rastave kad ti se... Dobro, sad si pustio muda, brate. Juče si drugačije priča. Nisi u pravu, brate. Juče si drugačije priča, brate. Ako hoće se pomeriš s njom, onda spoj krevete. Nisam i više nego fair prema tebi. Znači, rekao sam, ajde da namestimo da možda ležiš tamo, da pitamo Filipa, Saru, Minu, bilo koga da se razmestimo. I to je to, brate. Ali nije u redu. Tebra, gle, pokazao si juče da si cava,
prvo s Jelenom Golubovićem onim forama. Onda si sad pokazao još veća osjecava. Te bra, najradije. Ako hoćeš tamo, ja si se smirio. Onda ja mogu na primjer. Šta treba, kažem Slobi Luni, aj molim te, ovo je bio moj kredit, aj vidite. Te bra, ja znam da sam u pravu. Oni znaju da sam u pravu. Ti znaš da sam u pravu. Juče si rekao, tebra, juče si rekao, tebra, evo ti lezi tamo, ja ću da se snađem. Sad si najveća cava kontradiktorna. Tebra, ja sam juče pokušao... Tebra, uzmi pomiri se s devojkom, reši probleme, razumeš? Ako hoćeš. A ako nećeš, brate, onda si kontradiktorna cava. Znači, u svakom slučaju si kontradiktorna cava. Nećeš napraviti. I ne krajem se uopšte. U spolnom životu. Spavam ovde i boli me kura. Tebra, možeš se dereš. Možeš se dereš ako hoćeš. Neće niko. Ja sam se iskolirao. Sad si pustio muda. Ne, nisam, nego, brate, pokušam celu noć. Aj onda ispred. Aj onda ispred. I šta će da bude ispred? Da te nabodem u glavu. I ćeš izađeš? Da. Ajde. Ajde. Ajde, šta? Šta treba, razmeštam ljude, ne razumem, šta? Ili od prvog dana on ovde, tebra? Šta je problem? Šta treba, da ide da legne u osnovu, brata, šta? Brata, nije u pravu. Znači, stvarno, izvini, sad vam nisu u pravu, brate. Djevojka ovde od prvog dana, znači, koga zeba. Pravi sam, pa šta se pa rekao, ja sam mu rekao da ona cijel dan juče priča kako neće spa pored tebe. Okej, okay, to. Kako vi ne treba spavati ovde, to je to, brate. Pa to sam samo rekla, ne da oni nisu poželi da neće... Da, niko ne priča sa njima, niti idu tamo. Šta da praviš budalu ti od mene, koji kurac? Pa, brate, nisam rekla da niko ne priča sa njima i da mogu da idu tamo. Da, rekla si. Nisam da rekla si, mogu pet ljudi ovdje potvrdi to. Brate, sam te zamolio, sam ti se kurčio. Ko je čuo? Sam ti znam. Sad svi čute, godi. Niko nema svoje da mi pijem slova. Pa, brate. Ne, treba sam pljuge da uzmem. Izvini, Slobo, neću se zameram tebi da sam rekla to, boli me kurac. Ja kažem kako jeste, ne kažem veri mi, ne znam, ja mislim da nisam rekla da sam rekla boli me kurac. Neću, uopšte, izvini, Slobo, da sam sad razumijem. Zbog njih sa tobom. Ajde, bre, 15 sa 15 strana me razloče, bre. Daj ovo, ispuštuj sve. Ne može, brate, žensko je, brate, ima spava tamo njeni prvi dan. A ti, ako se budeš posljedio s Lunom i dođe otak i kaže ti pomeri Lunu tamo, šta ćeš ti da radiš? Ne, uopšte nisam ja rekao tu poentu, ja sam rekao šta ona juče rekla. Znam, ako potvrđuješ neku njegovu priču, tebra spava lik na 15 kreveta od početka, bre. Pa ja sam mu prvi dao svoj krevet ovde, svoj. Pa, što ne spava? Što spava Filip tu? Pa zašto se posle toga izmenilo 100.000 ljudi ovde? Tebra, ali Teodora se nije izmenila, ona nikad odavde nije išla, brate. Niti sam ja išao odavde. Neću spavam dole, bre, moje slike... Tako je, tačno, ja ne pada mi na pamet. Ja pokušam... Ko je Jackson, u ostalom, bezobrazan je, bre? Ja pokušavam, brate, da razgovaram s njim lepo za sve situacije, za Minu i za sve. Kažem, idi u bračni krevet s Minom, tebra, lezi tamo. Ja pitanje, ne, peć kreveta, brate, pa niko mi se ništa, kje treba sam... Ode da prvi pa naravno da treba. Ja nisam rekao kako ide treba spava, rekao samo što ona rekla juče. I to je to. Ne ste kažete nikom ništa uvijek, da je treba se uvijek. Ja li prvi majem, neću još priježi pa voli. Aj, više pun mi kurac. Kad svi čute, on će razmešta krevete njoj, za šta? Razmestit ćeš kuraca krevete. Znaš kada sad ću da poštujem ja neko, zabole me kurčina. Mangupi. Mi digne pritisak ovako.